Evo. I dobrodošli u našu treću epizodu preživljavanja na ostrvu. Ja mislim da smo mi rekli u prošloj epizodi da ćemo napraviti kuću pod vodi. Tako da ćemo u epizodi skupljati materijale i početi raditi kuću. Ja sam dole već, nađe izravno u teren. Sa ovoj svijetli. A ja ovdje smo iskupali onaj putić, otko ćemo ulaziti. Ovo se trebalo izvući. Evo viš, ovdje sam ja već izravno bio teren. To ali nismo htjeli snimiti. Tako ćemo sad ovdje skupiti drveta. Sad drveta i pijeska da ćemo početi napraviti podvodnu kuću. Ajmo sad, hajde sad gore, da idemo skupiti pijesak. Kad skupimo pijeska, kad mi napravimo stakla. A kako sam ovako zapiti? Mi ćemo vam se javiti. Prolazno je. Hajde vam sam ti izlazi. Kako sad znam da si ja ću opet u palcu. Ja ljudi moji. Sunce ti kalesa. Kopamo već, evo. Pa havan pun sat. Kaman pun sat. Kaman pun sat. Kaman 2 sat. Oj. Šta ti je? Ja sam šta ovo nije pijeska? Ja sam greškom kopao ono za cigle. O dobro, šta greškom, ćemo i to koristiti. I to će biti korisno, da ja štekte ovo svoje staklo da se prepeče. Ljudi, došlo sam ugljena, evo. Evo ljudi moji, ja sam stavio već, ja mislim, 2 steka već da se peku. Skupljamo još, zato što nam biti dosta potrebno staklo da mi napravimo našu podzemnu kuću. A vidit ćemo ako nam se šta stvorio drugi zombija. Ja bi znači ti bio kao bi dobio još zombi seljake. Aj, dobre. Jel te stripno? Tu samo se ošićemo. Tako da se opet javljamo kad počnemo raditi. I evo ljudi moji, skupili smo nešto malo stakla, tako da ćemo mi se početi malo raditi. Napravit ćemo onu osnovnu kocku od ovih. Od stakla. Vrata, dobro je. Moram se vrata zbog nositi da možemo fino. Disat. Da, mogu disat dok sam dole. Ja pečem stakla i donosim na 8 kanala s ovom sve. Nebitno koliko. Samo nek napraćemo što veće. Treba uglja. Pa tako si ti gore na skup ugljena. Evo sad ćemo gledati. Treba se joj raditi kad budemo imali one napitke za disanje pod vodom, hajde. Sad je još moćniji kad ovako moramo vraćat se. Toki se oni. Zato što kad mi ovo napravimo sad sve, u sredini će biti ono drvo veliko. Ne ješ ti mene gušti, evo ti tetka sluha. Otkaj, krant. Ne znam je veliko, ali... Ja ono malo rudnika. Neće mi se ovo sve uraditi u ovoj epizodi. Nego ću ja staviti kuko ja budem stakla ovdje snimao sad i ovoj. Ima stakla se peče do sada, ja malo rudnika. Ej ti čekaj, daćeš o meni lijepi tebe ovaj kisanik. Naš vrata, brate mili. Što niste napravili... Napravit ću ja sebi jedan štek vrata, hoće ono stekom vrata i raditi. To sam htio baš. Sad ću sam postavljam i radim, ne ovako sjednim vrat, pa ja moram jebavati onda. Kad mi ovo napravimo, stavit ćemo u sredinu, ili ćemo mi napraviti krošnicu ovog drveta, ili ćemo samo staviti već neko drvo. A jebim ti kiselnik, jes me jebim. Ne, nisam to htio. Ajde, sad sam bez veze izgubio 3 stakla. Ćemo ovo fino popuniti. Treba staklo. A, ne treba. Ko treba ponesi? Evo sad kaj. Ponesi mi vrata, budete. Koliko treba? Koliko god mare ponesi. Znači mogu stek. Sad kaj, samo da vidim imam drveta da napravim vrata. Morat ću ih sjeći. Oboraku nemaš. Morat ćemo sad kaj. Ne bi ja sigurno vrata da sam spjadao da izvući. Da ja dođem iz rudnika. Evo me nekako kad sam. Podrumu sam, evo, nosim kupus. Evo ga, krapno svjetlost. Ljudi moji,
ako smo rekli, ako znate kakve dobre modove, recite nam da ubacimo naše preživljavanje. 64-bitni sistem. Ja. A ako imate neku dobru stranicu, vi nam ulazite to u komentaru, link te stranice, možemo ubaciti koji mod u naše preživljavanje na ostrovu. Kako nam je glupo samo ovako igrati. Znači, nama je onako zabavno igrati ovo. Ali kako je moći da imamo još modove. Ako znate vi nama, onda ostavite. Sad ove naredne epizode će sve biti... Dosta 10 rata. Neće mi toliko neći trošiti. Rat ćeš makar miticano, neće ja sam še rat. Dobro. Neću mi... Ova je sad epizoda sve samogradnja ovoga podvodnog. To ćemo raditi, ja mislim, u sljedećih... Pa jedno 5-6 epizoda minimalno. Dok ne uradimo kuću. Našu podzemnu kuću. Ja imam ovu gore, nad vodom malo. Nadvodnu kuću. Stvar običnu kuću, ali nekako nam je moći da imamo isto podvod. Naša onaj XP farm nekako ne radi. Sad kad samo još... Pa sam koto da mi ovo sa površine dole spustimo u vodu. Samo u mene ne volja, natrva ima. Si preko staklo, gdje je staklo? Evo stakla kod mene. Kaj vam? Sad čekaj. Imam ja staklo kod sebe. Eto štek stakla. Jesi dobio štek? Jesam. Koliko treba epizoda? Ovo već ko 6 minuta smo stigli. Sad čekaj samo da se ispeče ovaj eto mine sad ja. Ne mislim da smo mi sad nešto, mi ćemo još nešto uraditi. Prvo da snimamo, nešto ćemo to još uraditi. A neke dio ćemo mi poslije snimiti u četvrtoj epizodi, ja mislim, ovog našeg preživljavanja. Gdje si ba? Kod vode bale. Gdje smo vrata, gušća, opet. Jebele je ovako rat, materije moji. Stvarno je, ne bi ni ja. Noćna... Jesi ti ispod ovog kamera, Lozgor se ostavio? Aj vam 10 vrata, više da je mogu Pa vrata. gdje si? Jesi išao kroz onaj prolazi kuda, išta? Znači ono sam ja napravio, da možemo ući. Prolaz, da. Hajde spajiti kroz taj prolaz i doći do mene. Što ne kažeš takva ja bučno uvod? Može i kroz vodu doći vama, nije problem nikad. Nije problem, samo da će ja ugušt. Jel mrak napad? Jesi valjda. Ne U znam. Minecraft ne pitam ti pravo si. Ma jest, konj je da. To što ti ovo već... Mi smo počeli snimati u 8 sati, a sad će 10. Gdje da postavim vrata? Samo ti njih postavljaj, stavi ovdje. Gdje smo? Ovdje, brzo. Ne vidim ja tebe. Tu, hajde, ovdje stavi. Čekaj. Stavljaj vrata! Morat ćemo obojica. Dobro je. Ne vidim ja ovdje ništa, vidiš ti. Kako vidim, kakav grad. Jer tu te ja ne vidim. Evo ljudi moji. Evo ja radim, imam samo jedna vrata. Ali ima 10 komada. I ubije se. I umre, evi. I ubije se stvarno. Stvar umre. Ko mi je mugno patke? Ko mi je mugno vrata? Ja sa jednim vratima preživi, sve cijelo vrijeme u vrati. A on se ponese 10 i ne može u vrati. Jebote, to on sve sačka da se ja malo. Kako se navrte malo. Samo da stavim vrata. Nemaš ti pojma. Evo ljudi moji, bliži nam se epizoda kraj. Hvala vam na gledanje i vidimo se u sljedećoj epizodi našeg preživljavanja na ostrovu.